Gospodine Filipoviću, u žurbi ste, to je vidno, poslednje pripreme su u toku, lep povod, učešće na još jednom malom Joakimu, predstavom Alisa u zemlji čuda, zadovoljni jeste, kako su vaše očekivanja? Pa jeste, vi ste došli baš u pravom trenutku kad se radi te pripreme koje se ne vide pre nego što se odigra predstava. Naime, evo, mi smo ponovo pozvani na Mali Joakim, znači to je zvanični srpski festival pozorišta za decu. I stvarno nam je drago da smo posle prošlogodišnjih uspeha, kad smo bili i apsolutni pobednici Joakima, da smo ponovo uvršteni u toj selekciji. Znači, mi nastupamo 13. i na zahtev domaćina igraćemo dve predstave. Tako da nam je to drago. Pa ništa, očekujemo bar da se ne obrukamo, ako ne, da uzmemo i neku nagradu. Mi smo odigrali ovde već više tih predstava i stvarno su se maksimalno pripremili i očekujem sve najbolje. Tu su još pozorište iz Kruševca, Užica, Kraljeva, Šapca, Lazarevca. Kako ocenjujete njihove predstave? Pa vidite, i po ovome sad kako su navrali, to sve ozbiljna naša pozorišta koja imaju dugu tradiciju sa dečjim predstavama. Mi dečje predstave radimo iz sporadično. Sadnje godine smo počeli da u sezoni otprilike imamo jednu dečju predstavu, a ova pozorišta, boga mi, oni su i brojčano, što se tiče upošljenih ljudi, dosta daleko ispred nas, tako da oni imaju mogućnosti da radi više predstavu u toku godine. Ja sam zadovoljan da smo uspeli bar jednu ovakvu predstavu da radimo i naći se u toj jednoj konkurenciji, to je veliki uspeh za nas. Ja sam neke predstave vidio, ali čitujući ovo po obrazloženju i selektor što je dao obrazloženje, vidio su to stvarno vrlo ozbiljne predstave, radilo se i za festival, a i naravno i za publiku. Tako da sve u svemu bit će to dobro i važno smo mi u toj celoj selekciji.